Miran i lep parkić, ali samo na izgled. Ko bi mogao i da pomisli da bi u tom parkiću dobio udarac iz vazdušne puške? Nažalost, to se prema svedočenju Nataše Kvočke dogodilo njenoj 71-godišnjoj majici. Šetnja psa završila se ovako, ranjivo. Krivac za to prema njenim rečima komšija koji je gađao sa terase. Da bi policija naravno došla, njega zatekla sa oružjem, on je sve priznao. Policija ga je odmah... Mislim, što se tiče policije, bili su predivni. Hitna je došla, oni su pozvali hitnu, odmah je majka odvežena. Sve je to bilo u roku nekih 40 minuta završeno. Međutim, ja čujem navodno da je on pušten, da je njega tužilaštvo pustilo. Iz razloga jer je priznao delo i jer mu je to prvi put da je prijavljen. Ali da li je i prvi put da je tako nešto uradio? To njemu nije prvi put. Sad isplivavaju neke stvari. Ljudi se boje. Ja se prva bojim za moje dete, žensko, jer on isključivo napada žene, ne muškarce, koji vode svoje kućne ljubimce. Isključivo znači žene. I tako sa prozora baca petarde. A tužilac, ako smatra da to nije ništa slobodno, neka vodi kući. Ja ne smatram. Ko meni garantuje sad bezbjednost? Nažalost, niko u ovom trenutku to ne može da garantuje. Odgovor je advokatice Jovanke Zečević. Osim toga, Nataša strahuje i da bi isti komšija sledeći put mogao da puca iz opasnijeg oružja. Zašto i kako se desilo da je tužilaštvo odlučilo da ga policija pusti, a da ga ne zadrže u pritvoru, o tome ne znam. To je nešto što je svakako bilo do tužilaštva, da li su imali dovoljan broj informacija. Sama činjenica da je priznao, po meni nije dovoljna da bude pušten. Mislim da je on neko ko može da bude opasan svakako za okolinu, a da ne može niko da garantuje da li će on to ponoviti ili neće. Razlog zbog čega se u takvim situacijama pritvori određuje jeste upravo taj strah od ponavljanja, odnosno izazivanja neke opasnosti koje u tom trenutku moguća. Dodatno otežavajuća okolnost je i psihičko stanje čoveka koji je tako nešto uradio, ističe naša sagovornica. Ja se nadam da je postupak ušao u proceduru, da će tužilaštvo u daljem toku postupka saslušavati moguće i svedoke i njega veštačiti, pa je sasvim moguće da odluka o tome da bude na slobodi bude i drugačija. Ali se nadamo da odluka o tome da bude na slobodi neće biti drugačija zato što će da ponovi, nego zato što će prosto tužilaštvo doći do onih podataka koji su im potrebni. A podatke iz tužilaštva u ovom slučaju nismo dobili. Marija Čanković, Televizija Nova.